Započela je 10. po redu NS Bike sezona. Iz javnog komunalnog preduzeća Parking Servis poručuju sugrađanima da koriste ovu uslugu jer je, kako kažu, ne samo praktična, nego i korisna za zdravlje. Kako saznajemo iz Parking Servisa, NS Bike sezona bi verovatno počela i ranije, ali je zbog epidemije virusa korona početak pomeren za ovu nedelju. Tako da će sugrađani moći da koriste i NS Bike bicikle po gradu, pogotovo što je evo baš i pravo vreme za tako nešto. Iznajmljivanje bicikala moguće je po ceni od 30 dinara po satu ili 170 dinara za ceo dan. Ljubiteljima bicikala na raspolaganju su NS Bike stanice širom grada. NS Bike sistem je već ozbiljan sistem sa 15 stanica, biciklističkih stanica koje smo mi negde, čini mi se, ravnomerno raspodelili po određenim delovima grada. U poslednje vreme i tekako na inicijativu naših sugrađana koji su želeli da jedna takva stanica bude u njihovom delu grada i naravno uz neku analizu koju su radili naši saobraćajni inženjeri. Oko 130 bicikala biće dostupno sugrađanima, što je prema njegovim rečima optimalan broj za funkcionisanje ovakvog sistema.